Milošev je proglašen krivim što je 6. maja 2020. godine u Beogradu ugrozio sigurnost predsednika Republike Srbije. Apelacioni sud u Beogradu odbio je kao neosnovane žalbe tužilaštva i odbrane i potvrdio prvostepenu presudu Višeg suda kojom je Dragan Milošev zbog ugrožavanja bezbednosti Aleksandra Vučića i nedozvoljenog posjedovanja vatrenog oružja osuđen na jedinstvenu kaznu kućnog zatvora od 11 meseci i novčanu kaznu od 10.000 evra. Njemu je takođe izrečena i bezbednosna mera oduzimanja predmeta namenjenih i upotrebljenih za izvršavanje krivičnog dela i to mobilnog telefona sa SIM karticom i dva puščana metka. Milošev je proglašen krivim što je 6. maja 2020. godine u Beogradu ugrozio sigurnost predsednika Republike Srbije u vezi sa poslovima koje obavlja, pretnjama da će napasti njegov život i telo. To je uradio na taj način što je na svom korisničkom nalogu na društvenoj mreži Twitter postavio više objava i komentara preteće sadržine upućenih Vučiću. Takođe, kod njega u stanu je pronađena municija i to dva puščana metka sa projektilom pune košuljice.